Moj dolazit malo nemoj. Čaša još je. Mjesta, višutra i prešutra, joj! Čaša daj, Milane! Daj čaša, Milane. Boga Milana, Milana! Daj čaša, Milane. Evo, Ej, Strina, hvala kad te Bog da! Strina vas je pa... Iskaj Mile, hvala i ti s mene krenuo, ja bi prošao. Ujemo kaže, aj sa, i daj me dok ti ajmo krene ovo. Moj Milane, koliko te fale, moj Milane. Koliko te fale, koliko te fale, jođe voj. Dvije još. Daj. Dvije čaše. Evo ih. Još dvije. Mama, mama, da mi nije srede, mama. Da mi nije to, jođe voj. Nemoj da čičaj boton. Čičaj gurče, zjebo. Strina! Sad riktala sam. Ja bi davno oženio sebe, ja bi. I to oženio sam. Jođe, Oženio sam. Jođe voj. Živjeli. Može tako i rađali ako Bog na svakom ja se moram pripremat da... Jel Mičko, ono što stoji nula mora doći u Njemačku. Doći ja da gledam. Oj, Goran pekao prije 5 godina. Nije Goran, gazda moj mila. Ne, Goran pio kaj samo za moj ispraćan. Moram preko rakiju. Prije 5 godina. Imojte Mićo, za svog sina.